prijatelji, želim sve da vas pozdravim. Drago mi je da smo u vašem gradu, drago mi je da ste se odazvali pozivu da prisustujete promociji opstanka. Posebno se zahvalim našem današnjem domaćinu, profesoru Draganu Bataveliću, koji je sve ovo organizovao. Posle profesorove priče, ja mislim da ste već stekli pravi utisak. Verovatno većina vas ima svoje mišljenje o ovom problemu bele kuge i depopulacije. Hoću samo na par stvari da još skrenem pažnju, da možda dopunim ovu i onako strašnu priču. Govorim vam ovde kao žena, kao majka, pa tek potom kao sociolog, stručnjak, ekspert za ovu oblast. Hoću da vam kažem da su naše bake rađale decu u jako lošim uslovima, pa su imale po osmoro, devetoro, desetoro i više. Pa se nije postavljalo pitanje krova nad glavom, šta će se jesti, koja će se firmirana garderoba upotrebiti. Naravno, ne apelujem na povratak, na ono vreme, na onu bedu i tegoban život kakav su imale naše bake. Ali je kuća bila puna mladosti, snage, perspektive, nade. Šta mi imamo danas? Činjenica je da se civilizacija kreće napred. Činjenica je da emancipacija uzima svoj danak. Sada treba napraviti nekakvu strategiju kako u ovim novonastalim uslovima sprečiti da propadnemo kao narod. Ne možete naterati ženu da živi na ulici bez ikakvih sredstava za život i da rađa decu samo zato da bi srpski narod opstao. To je apsurd. Ne možete zahtevati da žena ne abortira dete ako je muž alkoholičar, ne donosi parče hleba u kuću, ne obezbeđuje ni za sebe, a kamo je za svoju decu egzistenciju. Ne možemo praviti preko kolena neke predloge, donositi odluke koje će biti na štetu svih i praviti samo ogroman broj socijalnih slučajeva koji država ne može da zbrine. Država iz budžeta ne može da pruži podršku i pomoć ni onima koji su se već rodili. Dakle, ovo pitanje je veoma kompleksno. Prisutno je i u drugim zemljama razvijenog sveta, ali njima je lako jer su bogatiji od nas i kod njih ekonomski faktor nije razlog nerađanja. Naše ankete koje su rađene u našoj zemlji potvrdile su da je prvi razlog zašto mladi odustaju od braka i roditeljstva upravo ekonomski faktor. Nemamo posao, nemamo stan, nemamo perspektivu, ne možemo da stvaramo brak, porodicu i decu. Upravo je Udruženje Opstanak započelo jednu borbu i insistiralo da se u tu borbu uključe svi faktori društva, oni koji mogu da na zakonskom nivou donesu odluke u korist rađanja, oni koji mogu na humanitarnom, mislim na nevladin sektor, na civilno društvo, da odrade poslove, da pomognu tamo gde država ne može i na sve nas pojedinačno, da malo korigujemo svoje prohteve, želje, način života i da pomognemo svojoj deci, svojim partnerima, svojim prijateljima i srodnicima da ipak imaju potomstvo i da uvećaju to potomstvo. U tu akciju neizostavno valja uključiti dijasporu. Na susretima matice i dijaspore čuli smo malo čas da je ona tako velika da će uskoro biti veća nego što smo mi ovde i bogatija. Hvala Bogu, bogatija i tekako od nas i voljna, pritisnuta nostalgijom tamo u belom svetu, dijaspora želi da pomogne ljudima u matici, ali traži konkretne programe i projekte, ne želi da blanko daje novac. Upravo svi mi koji na isti način razmišljamo, treba da krenemo od parola ka nekim konkretnim projektima. Da napravimo planove aktivnosti, akcija na lokalnom nivou. Vi znate kakvo je stanje u vašoj ulici ili mesnoj zajednici, u vašem selu ili u vašem gradu. I znate ko su faktori koji tu mogu da pripomognu. Ajmo da se lokalno organizujemo da bi globalno
mogli da dobijemo dobre rezultate. Upravo je moj apel bio da se ovom veoma kompleksnom problemu priđe sa svih strana i da svako koliko može pripomogne kako bi se on prevazišao. Ne možemo čekati samo na državu, niti nam naučne rasprave nešto tome mnogo doprinose i svi ovakvi susreti trenutno daju rezultat u tom smislu, jao, jeste, strašna je situacija, šta ako nam se desi ono što se desilo ljudima na Kosovu za koju godinu, pa i mi u izbjegličkim kampovima, ali valjda će to nekome drugome biti, a ne nama. Svima nama to kuca na vrata. U tom smislu, pozivam vas sve još jednom, uključite se u opstanak kao pokret, kao udruženje, ili počnite da radite svako pojedinačno za svoj vlastiti opstanak i dajte sve od sebe, samo tako možemo prevazići problem koji je pred nama. Hvala vam.